dobro večer. Ovo je za mog brata Ivana i moju sestru Jelenu. Veliki poljubac i nedostajete mi Kad mnogo. pogledam iza sebe, Moj prvi jezik je španski, moj drugi jezik je engleski i moj treći možda srpski. Možda, zato što ne znam srpski 100%. Veliki poljubac i srećo ne može. To je strašno, pa ne znam srpski, ja pričam kao ciganka. Da, pričam kao ciganka. Ne mogu da pričam srpski perfektan. Vjeru mu ljubav, prvi grijeh sam Bože, me dala. sačuvaj sad. Samo tebi slijepo sam vjerovala. Pa nije, Voliš me jako kao prvoga dana. opet. Moram da idem uskoro, zato što moram da spavam. Sutra imam trening i moram da spavam lepo. Dobro. Ne mogu da budem umorna. Opet. Kao svaki dan. bara Pozdrav. jedan tren na vičnost Ćao. bude, da ti pratim tragu bez